Možda i najveće dostignuće čoveka je odlazak na mesec. Svemir nas podsjeća na to da smo deo nečeg mnogo većeg od naših trivialnih života ovde na Zemlji. Ali u istraživanju poslednje granice nije baš uvek sve bilo bajno. Ovo je pet najvećih svemirskih katastrofa. Broj 5, Vanguard TV3. Ova katastrofa desila se kada je Amerika 57. prvi put pokušala da lansira satelit u svemir i potpuno se obrukala. Eksplodirao je na metar i po od zemlje, a njegove ostatke možete naći u muzeju u Vašingtonu. Broj 4, Apollo 6. Ova tragedija dogodila se 1968. Ovo je bio poslednji test Saturn 5 rakete, koja će nešto kasnije odvesti čoveka na mesec. Ali za razliku od te misije, ova je propala. Ova raketa se nekontrolisano tresla, pa su delovi počeli da otpadaju dok nije konačno izgorela. Broj 3, Ghost G. Ova raketa je trebala da bude lansirana 3. maja 86. Ali jasno je da neke više sile nisu želele da dozvole da ta misija uspe, pošto je grom pogodio raketu i potpuno je onesposobio skoro odmah čim je poletela. Na svu sreću, nije pala na naseljeno mesto jer je mogla da napravi haos. Broj 2, Challenger. Pred očima skoro celog sveta, 28. januara 86. Space Shuttle Challenger se zapalio samo 78 sekundi nakon poletanja i poginulo je svih 7 astronauta koji su bili na misiji. Gas je uspeo da dospe iz motora do rezervoara sa hidrogenskim gorivom i dalje ne treba objašnjavati. I broj 1, Kolumbija. 17 godina posle Challengera gotovo ista stvar se desila Kolumbiji. Šatl se zapalio pri povratku u orbitu Zemlje, a razlog je i dalje predmet mnogih rasprava. Svih 7 astronauta je poginulo. Šatl programa je tada suspendovana 2 godine, a nešto više od decenije kasnije potpuno je ukinut. Samo uzmite ovu listu sa dozom rezerve, jer su Sovjeti krili sve svoje podatke oko toga šta se dešavalo u Bajkonoru.